Možemo li biti u harmoniji sa sobom, drugima i prirodom? A šta nam taj sklad kad se uspostavi donosi? U ovoj emisiji Znanje i manja govore. Ljiljana Đurišić iz sela Gvozdenović kod Uba. Šta joj je doneo odlazak na selo i povratak prirodi? Ratko Vučević, proizvođač i vlasnik Agromobila iz Guče, udružio 80 gazdinstava u siguran otkup i dobru saradnju sa ljudima, čuva naš ivanjički krompir. Dragan Jocić iz sela Vlaška kod Mladenovca, šta je sve naučio od pčela? Šefčet Čolović iz Sjenice, iskusni ugostitelj, kako udružiti proizvođače u prvu poljoprivredno-turističku zadrugu na ovim prostorima i gostima pokazati sve lepote ovog kraja. Ja sam ono što radim, a radim ono što volim. To je rečenica koja bi ukratko opisala našu Vlajnu iz sela Gvozdenovići kod Uba. Bavi se od skora poljoprivredom za svoje potrebe i potrebe prijatelja na svoj način. Na društvenim mrežama poznata je kao Vlajnina baštica, gde možete da dođete, uberete, popijete kafu ili ako baš nemate vremena poručite. Zanimljivo je i ono što izaziva komentare jeste na koji način vi proizvodite povrće ovde. Kažete ne umete sa zemljom, ovo je neka vrsta permakulture. Da, permakultura je u stvari kompletna nauka, znači to je sistem života sa prirodom. U permakulturi osnova je učiti od šume, znači ona slaže slojeve granja, lišća, truli i tako, idemo i ovde. Kod mene su niske leje ovde trenutno, znači odavde smo izvadili jedno, pa, stotina kilograma krompira. Samo sa ove površine? Sa ove površine, da. Glavnu ulogu igra slama? Slama. Glavnu ulogu ona igra. Ona reguliše sve, malte ne. Slama u stvari truli, uz dodatak mali stajskog đubriva. Iz komšiluka donosimo ovčiji stajnja, koji je jedan Božan od kvalitetnijih. Znači, slama truli i dobija se kvalitetan humus. Krompir, ajde, kao kultura koja u zemlji treba da se širi. Dok ima vlage, sve je to u redu. Kad dođe do suše, krompir nema gde da raste. Dobijate kvrgave krompire, nepravilnog oblika šuplje. U ovom modelu krompir može da raste. Znači, on ima rastresito sredinu oko sebe i raste normalno. Odavde je povađen krompir, posađena druga tura boranije. Ovde imamo rukolu koja će u toku zime da se bere. Nema zalivanja? Nema. To je isto zahvaljujući slami? Da. Evo, ovde imamo bosiljak koji nije zaliven ni jednom od svog rasađivanja, a svi znaju da bosiljak ako ne zalijete svaki dan, on neće da raste. Dobije kišu, slama drži, ovčija vuna se dodaje koja isto akumulira vlagu. Drži toplotu, znači ona je u stvari termoregulator. Da. E sad bi vas neko pitao, a kako vi to sve bez hemije, kako štitite od bolesti? Pa ja sam došla do toga pričom sa agronomom koji mi je objasnio da kad pustimo plug u zemlju, mi porušimo kućice životinjama, mikroorganizmima, crvićima, glistama. Oni se naljute, izađu iz zemlje i pojedu ono što mi posadimo. Onda mi moramo da koristimo hemiju da bi ih trovali, oni mutiraju i priča koja nema kraja. A sve to zapravo moramo da čuvamo sve i sve nam to koristi? Sve, recimo, kod nas ovde bude i bubica i glista, ali one sitne slamu, oni se hrane slamom, ne našim biljkama. Znači, oni nama pomažu. Sa ove strane imamo isto dosta toga, paradajz, batat. Da, imamo paradajz, batat, šparglu imamo, koja će sledeće godine biti u branju. Izuzetan antioksidans. Jeste. Kako vam se primile? Fantastično. Zadovoljni ste? Da, da, da. Biljke su kvalitetne, sa dobro razvijenom granom, metlom, kako god je zovemo. I vi kažete, to je poljoprivreda bez motike. Jeste, moja bašta je bukvalno, mislim nije bukvalno, ali bašta bez motike. Ja to umem da kažem, nisam lenja žena, ali ako mogu pola sata da sedim, da pijem kafu, ja ću piti kafu, neću kopati. Hvala Bogu. U vašoj bašti ima mnogo neobičnih biljaka, biljaka za koji
prvi put čujemo. Vi ta semena isto preko društvenih mreža, prema vašim interesovanjima, dobijate sa raznih strana. Da, ona fantastična biljka što ima tako čudesno izgleda. Šta nam je to zapravo? To je amarant. Znači, amarant. To je amarant. On spada u pseudožitarice. To je biljka kod koje su jestivi i listovi. Znači, u svežem stanju mogu da idu u salate, mogu da se spremaju kao spanać. A ove semenke koje formira, pravi se brašno, prave se kokice. Znači, jedino je brašno koje nema ni malo glutena. To je sjajno. Kažu da su Asteci kad su otišli, da su konkvistadori. Kad su otišli, Asteke su pokorili te kad su im uništili polja amaranta. I mene ova biljka i asocira na njih. Mislim, baš sa bojama, sa... E sad, da bi to čovjek sve znao, mora mnogo da čita. Mora, apsolutno. Ja uvek kažem... Vi kažete, dan vam je propao, jel? Ako ne naučim ništa, da. Ne znam ko je rekao jednom prilikom, Bog te visiš na telefonu. 1000 informacija, 1000 stvari, onda kombinujete ovo sa ovim, jer ništa nije savršeno. I ja sam neko ko pravi po svoje meri. Ja probam, pa ako nije uspelo, dodam, promenim, zamenim, ali eto. Permakultura je grana ekološkog inženjeringa koja se zasniva na održivoj poljoprivredi i ekologiji. Suština je u stvaranju balansa između poljoprivredne proizvodnje i očuvanja prirode. Deo te priče su i Ljiljine kozice. Ovo je vaše blago, tako se nekada... Da, ja kažem, moja baka je govorila, idemo da nahranimo blago. I odlučili ste se za kozice, zašto? Pa prvu kozu, ovu belu, je Jovana pre 3 godine dobila za rođendan. To je bio rođendanski poklon. Da, bila je jare. Da? I dobila je za rođendan, onda smo krenuli sa tim. Ona se u stvari u toku leta ojarila. Nisu ljudi ni znali da je sjarna i da... Tako da, eto, stado krenulo odatle. I sad jedna po jedna? Jedna po jedna. Došli smo, eto, na 3-4 koze i na Đoleta kapitalca. Boga mi jeste po ovim rogovima, ja bih rekla. Tako da, ali je dobar. Mirani ljudi kad ga vide, ono imaju... Strah, međutim, nije miroljubivije. Lepo vam je ovde. One imaju šta da pasu i, kažete, i leti i zimi. I leti i zimi. Imanje je, znači, oko hektar i po u krug, tako da imaju baš onako. Ostavljamo deo po deo, jedan deo čiste, tu poraste trava, drugi deo se čisti u krug. Da. Koristite koziju surutku, pravite sireve. Pravim tvrdi sir i pravim nešto između halumi sira i kačkavalja. Neka vaša kombinacija. Da, sir koji može da se griluje, da se pohuje, a da nije ni jedno ni drugo. Na vaš način. Da. I plan vam je zapravo da se stado uvećava? Da, pošto smo mi od skoro ovde, plan je da u toku zime do sledećeg proleća dođemo na nekih 10 koza, da to bude stvarno neka malo ozbiljnija priča, jer ovo je u principu za nas. Jer su mlečne? Daju u principu 1,5 do 2 dnevno. Da, pa to je dosta. Ne, ja sam u priči da koliko hranite kozu, ona će toliko mleka dati, da to nema veze sa rasom. Meni se dešavalo da ja eksperimentišem, da više hranim nju, manje alpinku i da ona da više mleka. Permakultura zasniva se još na 3 postulata. Brige za zemlju, brige za ljude i pravičnu raspodelu dobara. A prvo pravilo je, kaže Ljiljana, budite kreativni. Evo nas ovde u salonu kod vas. Dobrodošli u salonu. Nemamo trenutno sira, ali biće ga. Ali imamo ovih drugih lepih proizvoda, prvenstveno kozijih, je li tako? Da. Sapuna. Da, sapuni su sa kozijim mlekom, pčelinjim voskom i dodacima biljaka. Pošto je najmlađe dete, budući farmaceutski tehničar, počele smo da se igramo, znači. Da, da, da. Probali smo, pa je to prijalo, recimo. To što držite u ruci, to je peeling sapun. Ozbiljno? Da. I kako se nanosi? Na ruke i strljate lice. Dobro se istrlja? Da, i ispere se. Onda može da ide, recimo, da li ovaj sa bosiljkom. To je ovaj? Da, to je sa bosiljkom i sa ruzmarinom. Zašto nam je on dobar? On je antiseptik. Dobar je kod pojave, protiv pojave akni, znači pubertetlijega. Za mlade. Imamo nešto proizvoda i od bilja.
Ovo ste mi rekli je... Ovo je besmrtnica ili smilje u kombinaciji sa maceratom kantariona. Za lepotu. Za lepotu. Znači čisti kožu, hidrira je, a smilje regeneriše kolagen, ne dozvoljava nastanak novih bora. I osmislili ste ovo vaše pakovanje i postoji ovaj vaš logo i naziv. Da, logo i... Pa to je, eto, zeleno u tom stilu. Vaše maniru. Da, biljke. Imamo i labelo, čini mi se... Labelo tamo... od gnječenih, cedjenih malina, voska i maslinovog ulja. Sjajno. I ovi lepi napici takođe su vaših ruku delo? Da, sok, bistri sok od jabuka koji se napravi za 10 minuta. Onda imamo, eto, probali smo čaj od smokvinog lista. Inače, prerada ide. U principu smo u stilu ledenih čajeva. Ubereš, skuvaš, dodaš led i to je to. Šta je sad neka vaša ideja vodilja dalje kroz život, kroz vašu baštu? Moja ideja je da suprug prestane da radi i da nas dvoje ustanemo ujutru. To je odlična ideja, pretpostavljam za njega. Da popijemo kaficu onako u miru, tišini i da se neko od dece uključi u sve. Recimo, evo, krećem, ako budu hteli, ostaće im ime, pa na njima je sve dalje. Tako je. Golije je idealna za proizvodnju krompira. Evo nas ovde u Rudnu, na jednoj plantaži krompira. A Ratko Vukićević već 2,5 decenije sarađuje sa meštanima i imaju uspešnu saradnju. Koliko krompira dobijete sa Golije? Pa nekde oko 1200 do 1500 tona svake godine dođe u naša skladišta i to je, eto kažem, tradicionalna saradnja svake godine u kontinuitetu. Stabilni ljudi. Imamo isto ljude koji ne menjamo, nego svake godine jedni te isti rade. To su praktično deo naše firme i mi radimo jednu dobitnu kombinaciju gde oni rade onaj posao koji najbolje znaju da urade, a mi imamo skladišta, imamo marketing, imamo prodaju i to je tako i u svetu. I da je sreće, to bi trebalo tako biti i u Srbiji i onda ne bi bili uvoznici ni mesa, ni krompira, ni luka, ni povrća. Ali sa ovakvom organizacijom onda je to veliki problem. Velika je potražnja i za semenskim krompirom, a ovo je isto idealno područje. Ovo je izvanredno područje za proizvodnju semena krompira, zato što ima odlične klimatske uslove, ima odlično zemljište, ima ljude koji znaju da rade, koji imaju istoriju u tome. I ovde je, što je vrlo interesantno za semensku proizvodnju, vrlo mali let lisnih vašiju, tako da nema virusa i krompir je uvek zdrav, slobodan virusa koji dođe sa Golije. I gde je ovaj krompir sa Golije završi? Pa u celoj Srbiji, nešto u Bosni, u Crnoj Gori, neke godine bude i u Bugarskoj, Albaniji, Makedoniji. Eto vidite, to je ta formula što ja stalno pričam. Jedan proizvođač sa Golije nikad ne bih mogao da izađe na sva ta tržišta. A mi zajedno svi, udruženi u tu kooperativu, ili zadrugu, već kako god hoćete možda nazovete, mi smo sposobni da budemo najveći dobavljač od osnivanja metroa u Srbiji i da izvozimo eto u 5-6 država u okruženju. 6,5 hektara pod krompirom imate? Pa negde tu oko 6,5 hektara. I jel stignete se? Kako stignete da... Pa nekako se stigne. Težak posao, ali stigne se. Imam dva sina koji su tu ostali. Žive se nama kući i... Stari sin se, on se najviše i bavi oko krompira, ja sam već u godinama pa malo manje. Mlađi sin i on sad pomažemo tako da stiže se. Radimo, radnike dole nađemo u Raškoj i ovaj, imam negde oko 20 radnika. I sa komšijama tu udružimo mašine, traktore i vadilice, po 3-4 traktora i po 2 traktora da vuku gajbe u koje kupimo krompire, tako da se stigne jedno hektar dnevno da se uradi otprilike. Pa znači, ono što je važno, biti dobar sa komšijama i... Uvek bilo, uvek bilo. Je li zahtevno se baviti proizvodnjom krompira? Pa jeste, to je prilično težak posao, ali sada je prilično to mašinski se radi, tako da je mnogo lakše nego nekada kada smo radili ručno.
Tada nije ni moglo da se radi toliko, možda po 2-3 hektara. Ja sam počeo sa pola hektara pre skoro 40 godina, pa smo onda sa agromobilom krenuli pre 30 godina. I onda je to malo, nije malo, mnogo bolje bilo i mnogo lakše raditi. Sada kupimo te gajbe, nema više vreća, nema utovara istovara. Ranije smo po 1200 vreća tovarali za dan, noću do 12, do 1. Bio težak posao. Evo, to je... To je ta, on je unutra malo žućkast. Mekan, da. Mladi imaju neke sorte koje su strogo bele, ali sad sve zavisi kako koja sorta. To ima mnogo sorti iz Holandije koje dolaze. A ima, jel neko ima ove naše stare sorte krompira? Nema, nema. Tu su imale nekada ranije neke dve, tri stare sorte, ali to već godinama nema, da. Edukacija i iskustva drugih koji se već dugo, dugo bave tako profesionalnom proizvodnjom sigurno su mnogo važni. Da, svakako. Mi smo imali jedan projekat koji je finansirala holandska vlada i dobili smo neke mašine, ali niko neće da meri ono što naši ljudi kad odu u Holandiju, a svi farmeri su imali prilike da posete holandske farmere, to je zaista nemerljivo koliko je to važno u proizvodnji. S jedne strane, s druge strane smo imali preko PAM organizacije tu gospodina Klas Dikstru, eksperta za krompir koji je u penziji i zahvaljujući tom poslu dobio je orden od kraljice Holandije. Znači, zaista je jedan izvanredan ekspert. I on je dolazio tu 11 godina da podučava naše ljude. On nije bio u kancelariji na kompjuteru, on je išao u čizmama u njive da ljude obuči u proizvodnji, u gajenju, u nezi krompira, zaštiti krompira. Gde oni gaje krompir i koja je razlika? Vidite, oni rade, mi radimo na 1000 nešto metara, a oni rade ispod nivoa mora. Da. To je peskovito zemljište i šta je, u čemu je tajna? Tajna je da vetrovi sa okeana duvaju i ne može lisne vaši da lete preko krompira, jer one ubodom jedne bolesne biljke zarade stotine narednih zdravih biljaka. I to je tajna da oni može da proizvode dosta krompira. Ali je tajna, opet moram da napomenem to, u njihovoj organizaciji. Vidite, najveće kooperative u Holandiji imaju negde oko 2500 kooperanata. Zamislite, 2500 kooperanata koji svaki od njih radi po 1500 do 2000 tona krompira godišnje. Neki imaju po 5-6 hiljada tona. I oni, iako su tako veliki za naše prilike, oni ne bi ništa predstavili na svetskom tržištu. A oni pokrivaju ceo svet. I oni proizvode semenski krompir za ceo svet. Nenad Vladolaž iz Rudna ima 2,5 hektara pod krompirom. Evo nas ovde u jednoj njivi. Koja je ova vrsta krompira? Ovo je Agrija, sorta koja je dosta kasnija sorta, koja je ovako izgleda za sad sasvim dobro, u jednom kondicionom, veoma dobrom stanju i trebalo bi je naravno kiše. Prinos se nadamo da će da bude solidan, ali ako Boga mi ne bude kiše, bit će gadno. Šta pogoduje krompiru? Kako tlo voli? Pa baš ovako, rastresiti u zemlju. Mi to radimo već od 99. godine ovde i sami smo napravili neko iskustvo od toga, a naravno i stručna služba iz agromobila to radi kod nas ovde, koja nam preporučuje zemljište da bi to uspjelo na pravi način i da bi bilo krompira u prinosu kako valja. Jeste zadovoljni sa tom saradnjom? Šta vi dobijate od toga? Čujte, radimo od 99. neprekidno, naravno smo zadovoljni i sve više kooperanata ima. Ovde je Kamelija, ovo je Karera. Koliko vrsta krompira ima, Milovane? Koje vi imate? Pa ne znam, ja mislim da ima 15 sorti ovde krompira koje se rade sa agromobilom. Ja trenutno imam Belarosu, imam Lucindu, VR i Agriju. I imam neke sorte koje smo radili prošle godine, kao Dezira i tako. Imam dosta sorti. I koje su prednosti tih sorti? Jel im pogoduje ovaj teren? Pa da, u prevodu im pogoduje. Zavisi do sorte, zavisi do vremena, do njive, u kom je položaju njiva, sve to zavisi. Ko vam pomaže? Pa tu su mi roditelji, deca su, oni žive dole u Kraljevu, rade. Dođu kad je ono gusto, što kažemo, baš na ispomoć i tako. Može da se zaradi i da se lepo živi. Onako, solidno. Zavisi do godine. Da. Kako će bude cena, kakvi su prinosi u prevodu. Živi se. Nekad malo bolje, nekad lošije i tako. Evo, ekipa na terenu razmatraju da li je spreman krompir za vađenje. Pa tu je negde. Još nekih 20 dana imamo finalne inspekcije od strane Ministarstva poljoprivrede. Nakon toga
krećemo vađenje. Kreće, da kažem, cela kolona od boks paleta koje dolaze na njivu, viljuškari, radi pretovara tih boks paleta i onda kreće nekih mjesec dana aktivnog rada ovde na našoj lepoj planini ovde na Goliji. Kakva vam je saradnja? Ste zadovoljni sa saradnjom sa ovim ljudima sa Golije? Radimo zajedno, što je najvažnije. I onaj krajnji ishod, da i oni budu zadovoljni, da i mi budemo zadovoljni, to nam je neka zvezda vodilja. Tako da samo u zajedničku u proizvodnju, zajedničku i ulaganja i sve može da se postigne. Ako neko istrči, već ispada iz okvira. Dobro, ovo je jedan deo priče, dakle, proizvodnje i sakupljenje krompira. Kada dođe u magacin, šta se dalje dešava? Krompir se ovde već na poljima, da kažemo, dobija svoju ličnu kartu. Svaka boks paleta koja dođe odavde ima svoju ličnu kartu zbog Global Gap sistema koji imamo implementiran u našoj firmi. Onda se krompir sortira po veličini, čuva na određene temperaturi i onda se isporučuje krajnjem kupcu. Ovo je sad prvi deo gde su naši kooperanti tu na njivama i ovo je, da kažem, njihov prvi radni zadatak. Sve što se odigrava na poljima je isto pod našom kontrolom, tako da i setva, prskanje krompira, vađenje krompira su uvek neko stručno lice iz agromobila je tu na njivi da pomogne našim kooperantima tu da to odrade posao kako treba. Nakon toga sav krompir dolazi u magacin i onda prelazi u naše ruke. Oni nekad u šali vole da kažu kad završimo vađenje krompira mi smo oprali ruke od krompira, sad je vaš deo posla, tako da naravno, oni treba da odrade perfektan posao, mi kasnije u magacinu treba da odradimo perfektan posao u razdvajanju, pakovanju, marketingu i prodaji. I onda na kraju sedamo svi zajednički sto i delimo profit. Golija ima veliki potencijal za razvoj stočarstva. Tomislav i Veroljub Božić u selu Binići imaju farmu, a na farmi krave i ovce. Tomislav, koliko krava imate? Imam 11 krava za sad. I planirate više proizvodnju? Pa vidjet ćemo kako će da dozvoli vreme i da ćemo moći to sve da postižemo. Pa evo ja vidim da imate veliko i lepo imanje. Pa ovo što možete da snimite ovde što vidite, to je sve naše. Da. I ove vaše krave baš uživaju na vašem pa ona bavu. Je od 1. aprila nije noćiva u štavoj. Na polju su mi stavni, noć mi danju. I zato su čiste, zdrave. Aj, čist, mene su zimi, isto ovako i kad noćevaju u štavi, kad je mećeva. Da. Jer ja radim to, zato sam i ostao na selu, uživao sam u stoku večito. Ja na kraju, ako ne mogu drugo se čistiti, ja uzmem vode pa operem. Jer kad dođe žena da im uze, da je bar čista krava, da nije džubrava i oba dve. Dobro, koliko mleka dobijete od krava? Zavisi kako se nahrani. Znači, ne može ove krave toliko da daju, jer divljina je ovde. Ali mi smo zadovoljni. Ali to mleko je kvalitetno? To, mi smo, za to smo zadovoljni i za to ovu sortu mi ne menjamo. To je starinske, semintarske što su bile. Od našeg porekla krava to stavljamo. Te to imamo, nismo. Krenuli smo pre 3 godine sa ovom organskom. Nadamo se će to bude dobro. A ovde stvarno to i jeste i sami možete se uveriti, znači... Ko se vam kupci? Sve prirodno. To... Pa, Željko i Jagrad više kupuju meštanje voza pripot, jer to je što smo najprvi omatičili i na ovo prešli. Žensko, a mušku kupuju ljudi. Neko za pripot, neko za... Dobro, Deno, vi ste uspeli da okupite grupu od 81 gazdinstva, a sve u cilju da se dobije sertifikat za organsku proizvodnju. Ovo je ovde organski uzgoj krava i ovaca, jel' tako? Jeste, tako je. Božići su jedno naše ozbiljno gazdinstvo u grupi. Da kažem, oni već imaju sertifikat, prošle godine su dobili za organski uzgoj. Imaju krave simentalce i ovce sjeničku rasu. Sad sledeći nam je cilj da dođemo do proizvoda organskog sertifikovanog. Nadam se da ćemo u skorije vreme to uspeti. Za sad trenutno smo na tom sertifikovanom uzgoju organskog. Naš teren generalno ima veliki potencijal što se tiče organske proizvodnje. Uglavnom su to Raška okružena planinama. Imamo u grupi neke proizvođače iz Ivanjice, s druge strane Golije, iz Sjenice, Peštera. Tako da sve su to predeli koji bukvalno, mislim, koji odgovaraju proizvodnji organskoj i pravilima koje ona nameće, tako da nadamo se tom širenju. Vrlo teško
okupiti 81 proizvođača. Malo njih je verovalo u to, moram da kažem. One inače imaju i subvencije, to moram da pomenem, koje su veće nego inače. To je veliki pokretač kod ljudi. Ali malo njih je, jedni od njih su upravo Božić. E, sad je već druga priča, mislim sad je interesovanje ogromno i sad je mnogo lakše i širiti grupu i povećavati i skupljati, ali u početku jeste bilo i teško. Ovde na pašnjaku da ima oko stotinak ovaca. Koje to ovce vi gajite? Sjerničko ovce, znači imam do 150 brava, imam nije samo stotinak. Ovaj, možda bude mi više proširio, vidjet ću, zavisi da. Na ovom pašnjaku stotinaka, imate još pašnjaka? Imam, jeste, ovaj, da, imam i tamo još i jedno još stavno. Zašto ste se odlučili za sjerničku? Pa eto, pošto nam kada krenulo ove subvencije, ono, beš rekao, ajde, to mi se sviđa, ovce i ovde kod nas dobro uspeva na ovoj nadmorskoj visini, 1250 metara i tako ovaj. On ima sjeničku rasu, to je rasa, da kažem, rasa koja potiče s ovih prostora i ona je najotpornija. To je i za njegovu organsku proizvodnju jako bitno, znači jer u organskoj proizvodnji nema lečenja, nema terapija, bukvalno jako bitno da životinja bude otporna i da može da izdrži. Pritom ovde su uslovi, posebno zimi, relativno surovi, da kažem, znači prosto mora da bude otporna životinja. Njegove, mi smo radili kod njih dugo godina selekciju i došli smo do toga da oni imaju stvarno čisto stado što se tiče rase, koje odgovara ovaj svim pravilima, principima rase, ja kažem. Tako da oni imaju jednu zdravu ovcu, to meso je kvalitetnije za ishranu ljudi, one su same po sebi otporne, zdrave, to su neke glavne prednosti. Milica, stup kuće Božića. Vi ste zaduženi za sir i kajmak. Za sve. Za sve. Za sve gotovo, za celu porodicu. Većina pomaže mi snajka, kad joj nisu deca u školi, kad je tu. A šta vi imate, koliko bude mleka i... Pa bude, ovo, da ti kažem kako se kad krava napase, toliko i da mleka. Ono, kad ima više trave, više, kad se skorije, ono, do 3 meseca nam doje telić, idem uzem ništa. Jedino ako tele ne može da izdoji, nego moram da izmuzem da ne kravi vi mene. Dobro, i koliko... Drugo, posle tri meseca telić je sklonima i onda uzem. Onda imate mleko za vas. Koliko kajmaka bude? Pa bude, kad ima dosta, ono, baš mleka, mogu i po 3 kila da skiram, 4 na dan. Na dan, ne. A kad je malo manje, malo ko sad su malo umanjilo, pa se malo manje ostalo trave, onda nekad po 2 kila, nekad... A sir? A sira može, bude po one 3 grude, tako. Znači dosta bude. U letos je bilo u sezoni po 4-5 grude, oni skupi se. Jel prodajete? Pa prodajem po neko ovako, neko turista, neko... Iz Raške se jave moje mušterije odavno, što su ni prijatelji, rodbina, tako. Može da prođe, imam stalne kupce. Imate neki tajni recept od vaše majke, bake? Pa ne, ja sam to naučila od moje majke, od moje svekrve. Šta ti kažem, ništa nešto tajno ne znam, što niko nije znao. Samo pranje sudova, voda i to ti je to. I higijena. Higijena, ništa drugo. Počela je žetva suncokreta, poljoprivrednici su se uglavnom odlučili da prvo uđu u parcele koje su pogođene gradom i tu su prinosi očekivano loši, od 500 do 700 kg po hektaru. Tamo gde je suncokret prošao bez oštećenja, prvi prinosi su šaroliki i kreću se od 2 do 3 tone po hektaru. Ove godine pod suncokretom imamo nešto više od 240.000 hektara, slično kao i lane, a kao i prošle godine nema otkupne cene na početku žetve. Ništa se ne zna, mi imamo otkupljivača u selu sa kojima radimo, koji otkupljuje, ništa se ne zna oko cene. Uslovi se znaju uvek, suncokret treba da je 9% vlage, čistoća 2%, to se zna, ali šta će biti sa cenom, ko će da ga kupi, ko će da plati, ništa. Tako da se nastavlja neizvesnost kao i kod pšenice.
Opština Nova Crnja i Fondacija Ana i Vlade Divac dodelili su za 10 poljoprivrednika sa ove teritorije sredstva od po 300.000 dinara iz novoosnovanog poljoprivrednog fonda koji ukupno iznosi 3 miliona dinara. Tako je Laslo Silađi iz Nove Crnje zasnovao vinograd na dva jutra. Investiciju je završio zahvaljujući novcu od koga je kupio stubove za vinograd. Ideja je da poljoprivrednici koriste novac iz fonda, vraćaju ga bez kamate, da bi i drugi posle mogli na isti način da koriste sredstva. Ako pre roka od 3 godine vrate novac, to čine sa umanjenjem iznosa za 10%. Dani Sićevačke berbe i festival vina biće održani narednog vikenda u Sićevcu na fudbalskom terenu. Svi koji dođu imaće priliku da vide kako se pravi vino, organizovano je takmičenje u starim, zaboravljenim igrama, program za decu i, naravno, koncert. Grad Novi Sad dodeljuje sredstva za sufinansiranje nabavke opreme za preradu voća i povrća i izgradnju vizualnog identiteta prerađivača sa svoje teritorije. Bespovratna sredstva koja se dodeljuju po ovom pozivu iznose 9,5 miliona dinara, a može se koristiti 90% od ukupno prihvatljivih troškova investicije. Maksimalan iznos sredstava po jednoj prijavi može biti do 1,4 miliona dinara. Javni poziv je otvoren do 21. septembra. Popis poljoprivrede biće sproveden od 1. oktobra do 22. decembra ove godine, a biće angažovano 2842 popisivača. Jedan popisivač će biti raspoređen na 250 gazdinstava. Podaci će biti prikupljani metodom intervjua na terenu. Učešće u popisu je obavezno, a za netačne podatke ili odbijanje davanja podataka predviđena je prekršajna odgovornost. Cene osnovnih žitarica na produktnoj berzi u Novom Sadu protekle nedelje su bile u padu. Cena pšenice je iznosila 20 dinara za kilogram, cena kukuruza je bila 17 dinara i 49 para za kilogram, cena soje je iznosila 55 dinara i 50 para za kilogram, cene su bez PDV-a. Ovogodišnja izložba sira održat će se 2. i 3. septembra u selu Krivi Vir. Manifestacija će okupiti više od 40 izlagača autohtonih sireva. Kvalitet sira biće ocenjivan u 5 kategorija: ovčji sir, kravlji, kozi, dimljeni sir i sir sa dodacima, aromatizovani sir sa rtanjskim čajem, nanom, sremušem. Organizatori ove manifestacije su opština Boljevac, turistička organizacija Boljevac i Ministarstvo za brigu o selu. Ako živite u Srbiji, onda znate da jedino voće bez kog se ne može je šljiva. Od nje se pravi pekme, slatko, kompot i naravno rakija, šljivovica. Ono što zabrinjava posljednje deceniju jeste da nam šljiva nije više tako lepa, slatka i rodna. Prvo da kažem da je šljiva igrala veoma važnu ulogu u razvoju ekonomije Srbije. Do polovine 19. veka Požegača se pretežno koristila za proizvodnju rakije, a već od polovine 19. veka kao suva šljiva ona je vrlo igrala važnu ulogu u razvoju ekonomije. U Kneževini Srbiji 1867. godine izvezeno je negde oko 4000 tona suvi šljiva i tada je zarađeno oko 84.000 dukata. Prosek izvoza suve šljive u poslednje dve decenije 19. veka je bio 26.000 tona suvi šljiva. Tadašnja vlada donosi zakon o napređenju voćarstva, pogotovo šljivarstva, i već na početku 20. veka negde otprilike preko 100.000 tona Srbija i Bosna izvoze suve šljive. A rekordne proizvodnju Srbija ostvarila 1926. godine, kada je zahvaljujući takvoj proizvodnji izvezeno negde oko 26.000 tona suvi šljiva i negde otprilike oko 8.000 tona sveži šljiva. I tad smo diktirali kvalitet i cenu. Tako je. I to je bila pre svega Požegača, koja je jedna od najboljih sorti za preradu. A sada, kada to uporedi, ovo 2006. godine Srbija izveza 1300 tona, čak manje nego što je izvozila Kneževina Srbija. Sada je taj izvoz negde otprilike oko 5-6 hiljada tona suvi šljiva i oko 24 hiljade tona sveži šljiva, što je jako dobro. I Srbija zaradi negde otprilike oko 30 miliona dolara od izvoza sveže i suve šljive. Naravno, mi od izvoza suve šljive možemo zaraditi daleko više, samo što moramo da standardizujemo tehnologiju proizvodnje i da je prilagodimo standardima Evropske unije.
sa naše desne i leve strane Čačanska rodna, Čačanska lepotica, ali ovde je stvarno lepotica. Zasad je podignut u cilju intenziviranja proizvodnje šljive u Srbiji. Znamo da je vodeća podloga bila džanarika, ovo što vidimo sa desne strane, prunusce rasifera. I ovde smo na levoj strani posadili čačansku rodnu na podlozi Vavit. To je jedna nemačka podloga, klon Wagenheimove. Velika je razlika zato što sorta na ovoj podlozi daleko ranije prorodi. Nema izdanaka, evo možemo vidjeti da tamo nema izdanaka, ovde već kod džanarike imamo izdanaka. Daleko je veća rodnost. Ovde može da se proizvede u proseku 50 do 60 tona, znači po hektaru, to se ovde vidi. I s obzirom da Srbija proizvede negde otprilike na 73-4 hiljade hektara oko 490 hiljada tona, to je prosek za poslednjih 5 godina, ja tvrdim, ukoliko bi prešli na ovu vegetativnu podlogu i ukoliko bi išli sa gušćim zasadom 4 puta 2 metra, da možemo proizvodnju u Srbiji na istoj površini za povećavamo čak za 50, da bih rekao, i za 100%. Ova stabla imaju sigurno negde oko 45 do 50 kilograma, posađene su 4 puta 2, to je negde otprilike oko 1200, znači stabala po hektaru. Ovakve vegetativne podloge može da se dobije ovakav izuzetno dobar proizvod, izuzetno krupni plodovi. Vidite, ovo je visok prinos, ali su izuzetno krupni plodovi. Oni su sigurno negde 32 do 33 grama. Da, i one su grozdovima praktično. Zato što ona pretežno rodi na mešovitim grančicama, ali rodi i na majskim kiticama. I zato se one nalaze, vidite, u ovim grozdovima. Ova podloga ima jako razvijen korenov sistem i to je jedan od razloga da ta vegetativna podloga brzo reaguje na odgovarajuće pomotehničke mere kao što je navodnjavanje, đubrenje. Profesor dodaje da se proizvođači moraju fokusirati ne samo na nove tehnologije, već i na neke nove sorte poput nemačke Top Taste koja se pokazala odličnom novom oglednom imanju, a koju su Nemci dobili ukrštanjem upravo naše čačanske lepotice. Drugo, ako nismo umeli da zaštitimo šljivovicu, trebalo bi da idemo ka sledećem finalnom proizvodu, kao što su čokoladirane šljive koje su svuda tražene u svetu. Ono što je takođe traženo, što može biti i naša izvozna šansa, je jabuka. I to ne bilo koja, već gala. Kada je u pitanju primjena savremenih tehnologija, to smo najviše uradili kod jabuke. Krenuli smo 2006. 2008. godine i nikada se jabuka nije nalazila u strukturi izvoza među 10 izvoznih poljoprivrednih proizvoda, a sad se nalazi na 3. i 4. mestu. Proizvodnja je povećana sa 95 hiljada tona, koliko smo imali 2002. godine, na sad 450 do 500 hiljada tona. Možda ne znate podatak da sad imamo, u ovoj godini će imati veću proizvodnju jabuke u odnosu na proizvodnju šljive, a to se nikada u istoriji nije desilo. Desilo se, mislim, 2021. isto godine da smo imali veću proizvodnju jabuke u odnosu na ukupnu proizvodnju šljive. Za unapređenje tehnologije proizvodnje jabuke vrlo je važna struktura sortimenta. Mi smo dobro uradili jer smo izabrali strukturu sortimenta koji je iz Južnog Tirola, pretežno smo kopirali taj model i mi imamo sorte koje možemo izvoziti ne samo za Rusiju, za evropsko tržište, za Aziju, za Afriku. I gala kao jedna od sorti koja je bila izuzetno perspektivna. Mislim da nismo na vreme krenuli sa ovom sortom, krenuli smo pre negde 10 godina. Mi smo savjetovali proizvođačima da obrate pažnju na ovu sortu. Prvo su prihvatile velike kompanije, što je dobro. I velike kompanije imaju u strukturi sortimenta gale od 14% odsto čak do 30% i nešto. Mali proizvođači spolo to prihvate. Ja ih savjetujem da ovu sortu sade. Zašto je prednost ove sorte? Zato što ranije stiže. Vidite, ove godine berba je počela u drugoj dekadi avgusta, daleko ranije nego što stiže u Nemačkoj, Južnom Tirolu ili u Rusiji. Ima dosta dobru cenu. Odličnu cenu, jabuka. 55 do 60 dinara govori na veliko box paletama koje kupac sve nudi. To je znači odlična cena. I ovdje je vrlo važno koji klon koristiti. Mi smo ovdje postavili ogled sa najsavremenijim klonovima gale koje postoje u svetu. To je Devil Gala, Dark Baron Gala, Gala Lal i Šniko Red. I od ovih sorti koje imaju jednoznačno rumenilo, mi smo izdvojili Devil Galu, koja ima najujednačajnije plodove, veću krupnoću od Dark Baron Gale, a od ovih klonova koji imaju pruge, Rusi vole
klonove gale koje imaju pruge po dužini ploda. Tu smo izdvojili galu, val i fendeku. Na tome mi sad tačno znamo koje su to klonovi koje treba širiti u narednom periodu i po mojom ličnom mišljenju mislim da u novim zasadima posle zlatnog delišesa gala treba da bude druga sorta. Zašto? Zato što se može odmah prodati, ne treba je stavljati u hladnjaču, nema troškove čuvanja, a vidite, krupnoća nije ni prevelika, nije mala, samo toliko koliko treba za jednog potrošača. Prinosi dobri? Prinosi ono što moraju da urade proizvođači. Mi smo u početku krenuli sa vrhunskom tehnologijom, gde smo koristili takozvane knip sadnice. Knip sadnice sa plus 5, plus 7 pregrednih grančica, koje u drugoj godini mogu daju. Znači, ako je ove godine u proleće posađena sadnica, sledeće godine možda da prinos od 27 do 40 tona. U trećoj od 35 do 45 tona. Uložena sredstva se vrlo brzo vraćaju. Malo smo stali u tehnologiju u poslednje vreme, jer obično kažu proizvođači, kupit ću tu povoljniju sadnicu. Ali u trećoj godini se daleko više zaradi sa takozvanom kvalitetnom sadnicom nego ako vi posadite, recimo, prut sadnicu, tako je zovu, bez prevrednih grančica, a nikako okulante. Jer ona dolazi do lošijeg prijema, neujednačenog porasta, a sve to nama važno kod hemijskog proređivanja plodova i primjene ostalih pomotehničkih mera u zasadu. Mislim da smo u tehnologiji proizvodnje jabuke, mi se slobodno možemo porediti sa najvećim centrima u Evropu, kao što je Južni Tirol, Štajerska u Austriji, Bodense u Nemačkoj. Ja sam imao priliku, vodim neke projekte na Severnom Kavkazu. Oni su polako počeli tu tehnologiju da primenjuju tamo. Tako da mislim da što se tiče tehnologije, da smo jako dosta uradili. I dobro je da oni proizvođači koji su shvatili da je ovo teška godina, da su uložili vrhunsku tehnologiju, ja sam znao da će se to vratiti, a evo došlo je da je cena jabuke dosta dobra. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Pešter je pravi raj za proizvodnju zdrave hrane i ekološki čiste i obnovljive energije. Dobra infrastruktura, podsticajna politika za proizvođače i one koji žele da se bave turizmom može u potpunosti da oživi ovaj kraj i učini ga samoodrživim. Značajno je poraslo interesovanje i za bavljanje poljoprivredom i za bavljanje turizmom. Jednim velikim dijelom je, recimo, u poljoprivredi to prouzrokovano vrlo kvalitetnim subvencijama u poljoprivredi, što je potaklo mnoge poljoprivredne proizvođače da prošire svoje stočne fondove, svoje kapacitete, ali jednako tako su ti ljudi, jer ovde žive, da kažemo, inteligentni, vrispreni, vredni ljudi, su prepoznali i mogućnost dobre zarade kroz formiranje etnodomaćinstava, baveći se seoskim turizmom, tako da već to ovako, da kažem, u značajnom kapacitetu ili broju raste. Sjenica je jedna od najmlađih opština u Srbiji sa prosečnom starosti od oko 35 godina. Kao i svuda, imaju problem sa migracijama, ali je i primetan trend povratnika poput Ševčeta Čolovića, koji stečeni kapital u inostranstvu zajedno sa sinovima i unucima ulaže u razvoj turizma. Ovaj iskusni ugostitelj ima ideju da na ovim prostorima osnuje prvu poljoprivredno-turističku zadrugu. Mi isključivo nabavljamo proizvode sa sjeničkog kraja. Sjeničko jagnje, sjenička pršuta, sjenički suđuk, sjenički kajmak, sjenički sir, paprika u pavlaci. I domaća jaja. I domaća jaja, jogurt sa naše firme isto ovde, FAS, i med je od mojeg sina, starijeg Eldina, koji ima oko 200 pčela. Da. Kažete, vi već sad sarađujete sa brojnim poljoprivrednim gazdinstvima na ovim prostorima. E, kako bi to izgledalo kada bi osnovali ovu zadrugu? Našu firmu ne može jedan poljoprivredni proizvođač da opsluži. Nama treba najmanje 5 do 10 poljoprivrednih proizvođača kod kojih uzimamo sir,
kajmak, jagnjat, kooperanata, jagnjat, telat, bikove. Nas jedna poljoprivredni proizvođač ne može da obsluži, nego mora malo više. Da. Jer ovo je hotel koji ima 250 mesta, koji ima svaki dan neko veselje, slavlje, krštenje, suneti, babine, svadbice i tako nešto. To bi bilo dobro i za njih i za vas. Vi bi imali odličan proizvod, a oni bi imali redovan otkup. Redovan otkup i redovnu isplatu, što je najbitnije. Jeste. Danas poljoprivredni proizvođač sa kojim sam god pričao, on kaže da volu sa našom firmom da sarađuju zato što im je novac odmah na raspolaganju. Ništa lepše. Da. E, sad, Sjenica je jako lepa i njena okolina. Da li ste razmišljali da proširite kapacitete u smislu nekog etno sela, seoskog turizma? Ovo ste već savladali. Da, moj sin je kupio jedno 60 ari u blizini ovde, na jedno 3 kilometra, nema ni 3 kilometra od Sjenice, prema Uvcu. Lepo. I tu smo postavili jednu drvenu vikendicu koja ima 56 kvadrata i nameravamo takvih još jedno 10 da postavimo. Samo treba da nam se obezbedi voda, struja i da bi to ukomponovali sa ovim hotelom. Poruka da poljoprivrednici se udruže preko zadruge, plasiraju svoj proizvod, a i da ostanu na selo. Ovim putem se zahvaljujemo i lokalnoj samoupravi opštine Sjenica, koja je prepoznala značaj razvoja zadrugarstva u selu i smatramo da ćemo i dalje da nam stavimo tu neku našu saradnju, udruživanje i povezivanje poljoprivrednih proizvođača. A sama poruka ovog zadružnog saveza je da svi mi ostanemo na selo i da očuvamo ta naša sela i da imamo te neke naše, da budemo prepoznatljivi po tim nekim našim zdravim proizvodima. Nema turizma bez dobre infrastrukture. Mora da se vodi računa o putevima, da turista može da dođe komotno do nekog etno sela. Mora da se vodi računa da vodovod i kanalizacija, struja, sve to mora da bude dostupno. Znate kako, upravo ste, vaša konstatacija je na mestu. Voda i struja, put, ako nemate to, nemate turizma. Mi se trudimo asfaltiranjem puteva da dođemo do tih etno domaćinstava, do recimo rezervata koje smo završili prošle godine asfaltiranje, da omogućimo tim ljudima kroz pomoć opštine za vodu, za struju, da svako to domaćinstvo koje ide tim putem turizma, da pomognemo na neki svoj način koliko možemo i šta možemo, koje nam mogućnosti dozvoljavaju. Kada dođete u Sjenicu, imate mnogo toga i da vidite i da probate. Obavezno otiđite do Vidikovca Molitva. Četiri reke ovog kraja formiraju Sjeničko ili Uvačko jezero. Sama terasa Molitve je 110 metara visoka u odnosu na površinu vode, zbog čega puca prelep pogled na možda najpoznatije meandre u Srbiji. Nedaleko od Mladenovca nalazi se Vlaška, selo poznato po izvrsnoj domaćoj hrani i bogatoj kulturi. Meštani se pretežno bave poljoprivredom i stočarstvom, a zastupljeno je i pčelarstvo. Porodica Jocić bavi se pčelarstvom već nekoliko godina, a od skora i apiterapijom. Prvo su počeli moji drugari, kolege, prijatelji, znači naši poznanici tu iz komšiluka i onda je to krenulo nadalje. Kad su ljudi čuli koliko je to zdravo, koliko to efikasno rešava probleme, disanje probleme, da li angine, da li bronhitisi, da li migrene. To je jedna jako zdrava metoda lečenja, znači tim vazduhom, aerosolom iz košnice. Kad su to ljudi vidjeli kako je to zdravo, a lepo se dalo napraviti i onda je to tako krenulo. A da li ima neko ko ne bi smeo da to koristi? Pa procedure su ovakve, znači pred početak svake te terapije čovjek koji hoće da dođe u tu apikomoru, znači prvo je potrebno da se uradi test da ljudi nisu alergični
na ujede pčela i na pčelinje proizvode. Prvo to, pa tek onda se ulazi na apiterapiju, znači u tu apikonu. Bez toga, znači, to je jako opasno, komplikovano. Ako bi neko koji je alergičan na ubod pčele ušao i došao do toga aerosola, znači jako je nezgodno. Znači prvo test, pa onda terapije. Med u sebi ima više od 70 dragocenih sastojaka. Odličan izvor energije, dodatak je ishrani, doprinosi boljem imunitetu, a može da se koristi za masažu. Med je vrlo efikasan za izlačenje toksina iz organizma. Evo sada ćemo prikazati jedan mali detalj gde, recimo, prilikom povrede ekstremiteta, znači med se previje na bolno mesto i preko noći on izvuče taj uboj, znači i tom delu ekstremiteta, da li lakat, koleno, noga, znači bude jako bolje. Evo sada ćemo to prikazati. Znači ovo je med, mešavina livatski, facelija i bagrem. Znači 3 u 1. Facelija je jako zdrava, znači najskuplji med je od facelije i najzdraviji. Znači bolno mesto namazati polako, znači da med što dublje prodre u kožu. Bitno je, znači i dobro je da to odleži preko noći zamotano, jer to će sve koža da upije. Znači sutra se čovjek rađa preporođen. Poljoprivredna udruženja podrška su poljoprivrednicima, a Glas o Vlaški pronosi i kulturno-umetničko društvo na brojnim manifestacijama. Da se dobar glas daleko čuje, potvrđuju putnici, namernici i turisti, koji sve češće svraćaju kod porodice Jocić kako bi nabavili med, ali i domaće suhomesnate proizvode. Ovo su dve prostorije koje daju jako lepe, zdrave proizvode tokom jeseni i zime. Ovo je pušnica iz koje izlaze pršute, iz koje izlaze suvi vratovi, kule, znači nešto najslađe. A pored ove pušnice je pečenjara, gde se peku prasići i jagnjići, tako da dve jako lepe prostorije koje obožavam da posećujem. Je li bitna klima za to meso? Pa vrlo je bitna. Vlaška ima tu, znači, poziciju, znači, gde se ovde susreću ruže vetrova koje nam dolaze čak sa Koponika i udaraju naše varovnice. Tako da je Vlaška izuzetno lepo mesto što se tiče tih vetrova koje pogoduju sušenje mesa. Uz dobru domaću hranu i piće ide i dobra muzika, zato se zvuci harmonike uvek rado slušaju i nadaleko čuju. Sveće mi ris kruža, a na mome jadnom srcu uvela je ruža. A na mome jadnom srcu uvela je ruža. Za kraj, zanimljive slike i priče iz sveta. Francuski poljoprivrednik Bertrand Bey ostao je bez ovsa zbog obilnih padavina. Umesto bogate žetve sakupio je uvenule stabljike sa polja. On uzgaja zobi pšenicu i kaže da nikad nije video ništa slično. Skoro zimsku oluju usred leta. Bey je farmer 6. generacije koja uzgaja useve od 2006. godine. Zobi još nije dostigao žetvenu zrelost, izgubio je veliki deo zrna koja su zbog jakog vetra pala na zemlju. Dok Bey obično bere oko 3,5 tona ovsa godišnje, očekuje da će ove sezone ubrati jedva tonu. On koristi 50% proizvodnje ovsa za ishranu krava, dok drugu polovinu obično prodaje što mu obezbeđuje dodatni prihod. Nada se da će dobiti državnu pomoć kako bi nadoknadio svoje gubitke za koje kaže da su nastali zbog klimatskih promjena, koje bi mogle da se ponove u narednim godinama. Svetska meteorološka organizacija više puta upozoravala na sve češće prirodne katastrofe. Na severu Francuske poslednjih nedelja tokom oluje zabeleženi su udari vetra i do 80 km na sat, kao i jake kiše. Vreme, nalik na jesen, u regionu došlo je usred toplotnih talasa u zemljama širom Evrope. Poljoprivrednici su zabrinuti da će morati da menjaju zasad useva i preorijentišu se na druge kulture. Ekipa Znanja i Manja nastavlja putovanje. Beležimo šta muči, a šta raduje naše domaćine.